Dakle, sa povređenom šakom i ugruvanim vratom, nažalost, nije smešno, nego je neverovatno da je naš najbolji automobilista Dušan Borković se takmičio i na trkačkom vikendu u Belgiji. Sa upisana 23 boda u generalnom plasmanu, zadržao je u stvari tu četvrtu poziciju, a za drugu trku na stazi jednoj, objasnit će vam on sve to kako se zovu te staze, pošto su neke komplikovani nazivi, on kaže da je jedna od najtežih koje je vozio u svom životu. I sad, znate šta, ja ne znam uopšte kako se sprema sad za taj trkački vikend u Mađarskoj, mislim, verovatno zna tu stazu na pamet, ali fizički kako, evo to, o tome ćemo sada sa Ducom Borkovićem, Dušan Borković, on je moj gost. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, ona je, i čast mi je što sam tvoj gost. Ne, meni je mnogo drago i čast što si ovde, nego čekaj, kako se to tako radi? Mislim, ja znam da sportisti sa povredama svašta mogu da urade, ali ovo tvoje je baš, mislim, ta ruka ti baš ne izgleda sjajno. A mi, automobilisti, smo malo drugačije mapirani, kako bih, ili automotosport, ljudi koji se bave, malo je drugačije uz svo dužno poštovanje prema, ne znam, teniserima i tako dalje, zato što je to, ovo su ipak malo onako adrenalinski, oštri sportove. Malo pre smo baš pričali dok smo slušali vas i prethodne goste, kako sam ja sad, ne znam, 9 godina imao povredu da sam se isprevrtao kartingom, polomio obe ruke sa 9 godina, povreda ključne kosti i tako dalje, i već posle par meseci, kad su mi zaradili, sam ovako do ramena 3 meseca u gipsu i hteo sam sa gipsom da sednem da vozim. I vozio sam i posle toga sam nastavio da pobeđujem, imao sam još milion povreda, tako da ovo nije ništa novo i strašno. Jedino što je bilo malo komplikovano, što sam u prvoj trci, kako su imali taj udes, meni je volan zahvatio palac i sva, mislim, sreća, opet u nesreći je da mi nije otkino potpuno palac, nego je samo onako ispao i to je sve oteklo. Ja sam, došla je hitna pomoć, ja sam pokušao da sakrijem, međutim oni su vidjeli da ne mogu da skinem rukavicu, oni su rekli mora hitno da se ide na preglede, tako dalje. Oni su ustanovili to neke povrede, međutim ja sam molio u bolnici da ne jave centru to medicalu na stazi, da bi mogao da probam sutradan samo da krenem, jer sam dobio zbog tog udesa ja kaznu, 3 mesta pomjeranja na sljedećoj trci. Onda sam ja želeo da vozim makar da krenem i to smo bandažirali, ja sam, ruka je otekla, bila jako, jedno smo stavili, pošto je na kraju bilo naprsnuće. A boli strašno? Boli palac, zašto palac morate stisati, boli je težak. Sad imate, imao sam naprsnuće, na kraju smo u magnetnom rezonancu vidjeli da je i ruptura mišića i ligamenti i tako dalje. I onda kako sam startovao drugu trku, pošto taj launch control treba se pritiskati dugmići na volanu, to smo nekako sve, uspeo sam sa kažiprstom i trebao sam samo da krenem, da se parkiram, da bi odslužio tu kaznu, što sam dobio kaznu. Međutim, kako je krenuo prvi krug, meni je onako, u sve bolove, uspeo sam da izdržim, pošto znam da mi trebaju bodovi, izvezao sam celu trku, ruka je bila jako plava i otečena. I evo sad se pripremam, to je struku terapijama, pripremam za sljedeću. Poslije su lekari bili presrećni zbog toga što si uradio. Nisu bili, oni tamo nisu ni znali, to smo poslije tek snimili da vidim sve kakva je ruka. Pretpostavljam da su ti rekli, pa šta radiš to, pobogu, što si to? Nije, znaju, pa oni znaju da će... Znaju te, jel da? Da, oni znaju da će to da uradim, sad je samo na svima nama da oporavimo, da bi mogao da imam dobar grip, hvat, da kažem, pošto sad još uvek nemam, da mogu da onako... što ne smetanije vozim. Ali mislim, reći će poenta cele ove tvoje priče, koliko ja razumem, sve u glavi. Mislim, kad imaš taj adrenalin, kad imaš želju, onda zaboraviš verovatno i na bolove i na sve. Mislim da je to tako sve u životu. Ti voliš, ja ne predstavljam, izvinjam se, svoj posao i neki put vi imate žene raznorazne probleme, ali dođeš na posao i budeš srećan da radiš to što radiš. Kod mene je samo to malo ekstremnije. Ja se jedino za život se ne plašim. To je jedino u mom poslu. A ti imaš i tu dozu. To je nešto, baš sad kad smo pričali o ovim odnosima između dece i roditelja. Sada kažem, ja sam sa 9 godina imao takvu povredu. Pa sam onda krenuo malo da ne znam, kao mali, deci istražuju, deci idu liniju manjeg otpora. I sad to može da se gleda da li je mene otac tako usmerio, da li sam ja to toliko želeo, ali ja se sjećam dobro da sam dobio jedno, a nemoj da se bavim 10 stvari kako pomalo, da, nego ako usmeri se u jedno šta najviše voliš. Ja sam izabrao tu trke, ja sam se
posvetio tome i kakve god da sam pored deteli su ruku da mi seko ovdje imam ogromnu ranu, upala mi ruka pod točak kad sam bio, ne znam, 14 godina bilo bombardovanje. Ovo imao sam opekotinu 3A, bez stepena tetive, nisam imao ništa. 6 mjeseci sam porabio ruku i dobio sam na kraju stisak opet da mogu da vozim meni. Nekako to je moj život i... A što su ti govorili, evo sad, pošto smo pre... Neče, meni je mama doktor, tako da je i to još plus. Oni su malo doktori, imaju malo drugačije poglede na... Iako sam dete, oni su tu malo hrabri nekako nego možda druge majke. Da, ali, pa dobro, sigurno da da, zato što znaju kakav ishod može da bude ako je doktor dobar. Znaš, možda i to ohrabrenje. Ali me interese... Dakle, jel si doživljavao kao dete da si imao vetar u leđa za sve tvoje te želje i pasije ili si imao uvek to? Od strane roditelja. Od strane roditelja, nemoj, opasno je. Ne, imao sam, baš sam imao vetar u leđa. A baš vetar u leđa. I od majke, od oce, i to je jedan od razloga što i jesam tu i zato mi je teško palo kad mi je, jako teško, kad mi je otac 2015. godine preminuo, jer smo mi od 1994. meni ove godine 30 godina aktivnog bavljenja automobilizmom. Znači, od te prve povrede i od svega, cijela porodica je uz mene sve vreme. I tad je to i bilo. Ili ću se baviti time, ili da idem da se bavim tenisom, ili ne znam ja šta god. Ali ja sam jednostavno... Jednom kad uđe benzin u krv, to se tako kaže, nikad ne može da izađe. I to je neka... Znate, kada... Ja sam jako dobar prijatelj i sa Noletom i sa svim sportistima i onda kad pogledate sad to, na primjer, ja odem da igram tenis i meni je to nekako lepo, prijatno je sve. A opet kad sednete u trkački automobil, uopšte automobil, taj adrenalin koji se iskusi tada, to je nešto, mislim, sad ne znam, u slučaju kažem droga najveća, ali to je nešto... Nešto bez čega ne možeš. Sve njih sportiste, kad stavite u trkač, to je njima iskustvo kako one dožive. Kako ih stavite u automobil, odete na stazu, provozate ih brzo, a ja volim tenis da odigram i meni je to nešto što igram sa pulsom od 60 i ako se umori malo od trčanja to. A ovo vam digne puls na 180, 90, 200 dok sedite i u automobilu bez... Da. Baš zato što imate osjećaj i života opasnosti i tako dalje. Zato što vi kad krenete sami u tu trku, vi ste u automobilu, koji imate slušalice samo s timom i onda kad se zatvore ta vrata i kad ode tim, kad imate ona svetla, vi čujete sve otkuca iz srca. Vi ste sami sa sobom u automobilu i morate sami da donosite odluke pri brzinama preko 200 km na čas i tako dalje. Naravno, tu se donose i evo sad vidimo pogrešne neki put odluke, pa dolaze do udesa, ali u svakom slučaju, kažem, drugačije smo projektovani od malena. Da je problematično, ne bi bilo sport. Pa tako, da. Ja to tako doživljavam. Sve što se vodi kao sport... Evo, vidim, iza imate sliku NASCAR, na primjer. To je, verovali ili ne, u Americi, kad dođe investitor iz strane u Ameriku, uloži se, to je američki sport pravi. To se više tamo cijele godine gleda nego NBA. Pa da. Imate 400.000 ljudi na trkama NASCAR-a. To je od plata njihovih koje su i veće nego NBA. Jednostavno, to je nevjerovatna stvar. I tamo, kažem, dođe, oni voze, ne znam, 500 milja, prosječno 300 km ili 350 na sat. E, a reci mi, dakle, kad pričamo o Belgiji, kad pričamo o Mađarskoj, koji je to nivo trka na koji, onako, u tvojoj karijeri? Ali ja sad vozim taj svetski tur, World Tour, to su napravili touring trke koje se boduju kao tenis. Imate 1200 vozača širom sveta nacionalnih, regionalnih šampionata. Onda imate evropski taj svetski. I onda ti 1200 mora da dođe po bodovima, do 60 najboljih ide u finale na kraju godine. To je ove godine će biti u januaru. To je sledeće godine, ali će se bodovati iz ove godine. Tako da meni sad to, da kažem, cilj da u evropskom prvenstvu budem što više, a da uđem u tih po bodovima, tih 60, da mogu da predstavljam i sebe i Srbiju. I Srbiju, tako. Da. Ali, dobro, koliko si puta vozio u Mađarskoj? Koliko dobro poznaješ? Mađarsku sam vozio puno puta, mislim, 10 godina sigurno već tamo imam razne trke, imam mnogo pobjeda i na svetskim prvenstvima i na evropskim i dobrih rezultata, ali sad je svetski kup, ovo što ću voziti, World Tour, i tu su fabrički timovi Hyundai, Audija, i tako dalje, i jednostavno jako teško sa njima, mi se borimo u hiljadite delove sekunde, bukvalno je hiljadite, ja sam sad ne znam, ako da, uđe prvih 10 u 2/30, na primjer.
To je toliko, zato što to nisu, ni to vožnja sad ljudi, ja sad koje objašnjavam već godinama, iako mi ljudi znaju, ljudi dalje misle to je, voziš brzo i to je super. Mi imamo inženjere koji nam proračunavaju temperaturu staze, da li je 37 i da li je 38 stepeni, na primjer, temperatura staze. I od toga staze, zavisi. Od toga zavisi kako će seta da se uredi, koliko potrošnja gume, koliko u jednom krugu možete pik gume da izvedete, da možete da napravite to vreme za 0,001 deo sekunde. I to morate da osjetite pod zadnjicom, da kažem, izvinjam se, i u rukama, da budete što savršeniji, da bi jednostavno kao, da kažem, privatni tim mogli pobediti fabrički tim koji ima desetine miliona eura budžeta da može da potroši da uopšte dođe do te trke. Jer ljudi vide uvijek trku. Trka je ono šlag na torti na kraju. A doći do trke i testovi i sve ostalo i ove bolovi i povrede, da dođe... Jel imaš vremena da se oporaviš? Sad mi je sljedeća nedelja trka, to je snimala sad, da, sljedeće nedelje, sljedeće. Pa naravno, znači. Da, ja već u sredu idem, tako da već u četvrtak tamo moram da vozim. Pa zato i pitam. Neću imati skroz, ali neću se žaliti, da. Ali nema veze. Već je 80% spreman, uvek ruku mogu sa strane. Spa je bila teža, jer spa ima ta jedna krivina, oruž se zove, to je najpoznatija krivina na svetu. Dobro. I sad vide, dolazite krivinu oko 230-40 km na čas. A... Krivina je dugačka, na primjer, 150 metara, da kažemo, otprilike. Ako pogledamo sad hipotenuzu, koliko je nagib, 35 metara od donjeg dela krivine do vrha. Znači, penjate se na 12. sprat u 150 metara i onda kad dođe ta kompresija, kao da vas je neku pesnicu mudaju. Znači, i osjećaš to je, da. Jako, da. I onda volan zaključa, bukvalno volan je letva, došti toliko. Imamo kamere ispod, to su takve varnice, takve, kao da bukvalno vatra kreće od udaraca u asfalt. I onda kad zaključa volan, može da polomi prst sam po sebi, bez toliko jako mora da se stisne volan. Mislim, teško je. I onda sam to jedva izdržao. U Hungaroringu nema takvih, sila, ali je staza jako tehnički zahtevna. Kako se zove? Hungaroring? Hungaroring, da. Poznata staza. Da, jeste. Ali u svakom, to je blizu našima. Tu dođu i Srbi, da? Da, i dođu, dosta se doda, da bude puno. Pa da. Bude puno Srba, da. Mislim, što je isto važno. Dobro, ali nekako mi je uvijek sa tobom interesantno, i uopšte ne znam, koji je, znamo, teniser igra, ne znam, do 40. godine. Dokle možeš da se voziš? Dokle možeš da voziš? Ne znam. Zato, automobilista ima, evo sad Alonso, na primjer, je u formuli koji savršen, ima 40. koliko, 2-3 godine i ide mu super. Federer je dugo igrao. To sad već se malo pomera kako i medicina napreduje. Zavisi od povreda, zavisi od toliko koliko imate želje, koliko imate deteta u sebi. Jer nekom, sad smo baš ispred, pričali o tome da fudbaler ili nebitni automobilista ili kogod ima, ne znam, 100 miliona i dalje plača koje je izgubio. Zato što to dete mora da ostane, ako ćete da imate motivaciju, da pobedite, mora da imate dete u sebi i želju za pobedom. Ja sam sad pred 3 nedelje u Francuskoj pobedio i nisam godinu dana pobedio. I to kao da nisam 20, kao da sam, kao da mi prve trke, ja sam vozio i dok sam dolazio do boksa nisam mogao da dođem sebi, pogotovo što mi je tu bila i čerkica. I sad ona ima 4 godine i sad ona shvata šta znači kad tata pobedi, kad navija i tako dalje. I onda su to neke emocije da sad radim neke stvari ne samo za sebe, nego i za njih, da one budu ponosne. Dobro, a je se čerkica plaši? Ili si joj objasnio da to ne ona sad priča svima tamo i u školici kako je tata udario ga čika i povredio mu ruku i onda me tera tamo da skidam, da oni vide. Tako mi ruke, onda tata ono ljubi tato da prođe, tako mislim to da je čerka i tada čerka i otac, da. Ali nema strah od tvog posla? Mislim da ona to još mala, da ona na to, njoj je to, zato što je odrasla u stoj i njoj je to normalno da tata vozi brzo i trke i to. Jedino što ja uvijek promovišem bezbednost u saobraćaju. Pa sad sam to htjela da kažem. Dođu u školicu, a ja nju vozim polako i stalno. I ona mi stalno govori doće brzo, da kažem ne, mi vozimo polako, saobraćaju, sve. Onda ona dođe u školu i kaže, tata vozi brzo. Da. Pa znam da ti insistiraš na tome da nema potrebe nikakve. Ali ja stvarno to radim. Nije šala, uopšte ljudi misle da ja to pričam na televiziji. Ja stvarno i uživam da vozim polako i gledam da nekako ja... Jel voziš dosadno, jel da? Dosadno, da. I supruga moja, ona očito ono poludi. I pogotovo kad imam trku, kad je ta adrenalina na nekom visokom nivou i kad se zaviše trka, onda zavisi koliko je trka blizu, na primjer sad iz Hungaroringa, da se vraćam automobilom, ja vozim 100, čak ne dođem ni 130, na primjer, da vozim 100. Jedan sam vozio, ne znam, do Milana i nazad, nisam jednom prešao 120 na sat, ni jednom. Ali to je tako, ja sam uživao.
Ne znam, sad to ima i tome što uživam da jednostavno vozim to nekom brzinom gde... Ako nema adrenalina, onda nek bude uživanje, tako jel da? Tako da, je, tako je. Mislim, adrenalin treba da bude tamo gde treba. Ja tu uvijek dajem primjer, kao kad bi sad neki uspešan bokser se tukao na ulici, mislim da to ne ide. To se obično isto tako i brzo voze oni na ulici koji nisu se dokazali negde, a želeli da budu možda neki. Da, super si to uporedio. Da, bokseri ne idu po ulici i biju. Tako, eto to, a jači su od svih. Mislim, to je otprilike isto to. Koliko si malo prerekao, dakle, šta ti je ovo, 30. sezona? 30. sezona mi je ove godine, to je baš onako jubilana. 94. sam krenuo da vozim, evo sad 2020. to je 30. sezona. Dobro, a kako ćeš ti to da obeležiš? Je li imaš neki plan? To je tim dalje, to će do kraja godine samo da prođe sve. Da prođe samo kako treba cijela godina. Pa znaš zašto? Zato što nije to sad samo kao 30 godina vozi, nego ima 3 evropske šampionske titule, 12 nacionalnih, 3 pobjede na Srbija reliju, više od 300 trofeja u svetu sporta i automobilizma. I sad kad bi ti rekla šta ti je želja, to dete u tebi kaže ti nisi ostvario šta? Pa ja sam, na primjer, sad ovaj svjetski kup volio bih da dođem do finala. Naravno, volio bih da pobedim. Nisam vozio nikad Monte Carlo. Volio bih, na primjer, do narednih godina probam, zavisi se to, naravno, od sponzora, od svih, od timova, Porsche Super Cup da vozim, jer on vozi sa Formulom 1 zajedno. To je najjači kup na svetu. Je li to realna želja? A jeste, s obzirom da su ova svjetska takmičenja koje sam vozio do sada na istom nivou ili možda i jače, to je sad u trkama ima, kao što u tenisu imate ili u atletici ima milion disciplina. I onda sad kad pogledate disciplinu, nije ni sve 100 metara trčanje kao Formula 1, da poredimo, na primjer, ili ne znam, skok, ono, motka ili šta god. Ne, nebitno je. Uglavnom, ovdje ima isto puno disciplina, ima mnogo jakih šampionata koji su na top level, top nivou. Ali od čega zavisi? Od sponzora, para? Pa ne, zavisi od mene gde ću da se motivišem najbolje. Sad, ako sam ostvario dobru karijeru u touring trkama, kao što i jesam, ajde da probam sada nešto drugo ovdje, da su pogon na prednje točke, ne znam, Porsche je na zadnje vidjeti. To je sad nešto što još treba da se vidi sa timom, pošto bi tu trebao da se napravi na nekih plan, neke 3-4 godine testiranja, treninga i svega ostalog, da u prvoj godini sad treba najveći narod, ne može se postižu rezultati jer se potpuno menja bukvalno kao disciplina. I onda sad to treba doći do prvih 10. Samo izazovi neki, Duco. Pa to su veliki izazovi. Pa stavljaš ih pred sebe kao... Ali to je nešto što mora, jer bez izazova ne može da se... Nema života. Ne može, da. Ako ste negde došli do nekog nivoa i to je... Morate da tražite nešto možda novo i teže, da bi opet to dete proradilo u vama. Da. Pa ništa, to dete sa 30 sezona karijere... Ali ja i dalje ležem u krevet... Misleći o automobilima, budim se, naravno tu je porodica da me neko ne shvati pogrešno, ali opet automobili su mi to... Znam, voliš svoj posao, jer to je tvoj posao. I opet, s druge strane, stvarno sam srećan, i opet tu nisu samo fraze da ja predstavljam samo sebe, nego da predstavljam i Srbiju. Ja uvijek imam automobilu, zastavu Srbije veliku, pošto je to kao, automobilizam je kao pokretna reklama i televizije to snimaju, onda imam Investi Srbija ili kako god, Visit Srbija, imat ćemo sada baner u Mađarskoj, gde ide, ne znam, na 180 televizije, je svjetski kup. Ogroman baner, isto Visit and Invest in Serbia, Moj grad Pančevo. Tako da su neke stvari koje su meni, da kažem, vrlo važne. Pa i jesu važne, kako nisu važne. Važne su i tebi, a važne su malo i nama. Da, dobro. Ja se trudim da budem jedan delić, da mi svi sportisti budemo, da kažemo, to opet, ne znam kako zvuče, ali da budemo ambasadori što bolji. Jesu. U svetu naše zemlje. Apsolutno. I vi jeste, vi sportisti ste možda i najbolje ambasadori koje imamo. I hvala ti mnogo na gostovanju i srećno. I da i ti također i da se oporaviš brzo i da vodiš računa o tim palčevima. I pozdrav svih gledaocima. Hvala puno. Da ne bude još gore posle ove trke sad koja se voze. A dođe još koju godinu, zato kažem, vozim još malo i onda posle toga ću se oporaviti sljedećih 10 godina. Ma kako oporaviti? Tek onda krećeš u posao, da ti kažem. Sa čerkicama, da. Tako je, pa nego šta. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala.